teoretycznie. Pa ču ti te da čujete, Rešić! Kareć, brate. Ej, što se tiče tvog budžeta, ja nemam pojma s kim se ti družiš. Htela sam da ti kažem, ja sam očekivala... Ja sam očekivala i mali budžet, jer mi nešto specijalno ne komuniciramo. Pa ako ućutiš, možda mi i čuješ. Pa mora pričaš s Marijanom, pa jebi ga, Mićo. Pa što se buniš, dao si joj dva mala budžeta, a mali budžet si dobio. Šta sad? Pa jebi ga, šta da ti kažem? Tako je to. Tako je to. Stani, boli me stomak, ne mogu da... Ali mora malo da se priča. Što se tiče, kome si dala sve veliki budžet? Nisam ispratila jer je buka bila. Sanji, Mikio, Mimi... S njima se družiš, Miki Drago. Sebi. Naravno. Sebi. Tako da, s obzirom da si imala pet velikih budžeta, mislim da je nemoguće bilo da ispoštuješ sad tu neke ljude s kojima si tu bliska, pa ne znam, znam da si sa Anom bliska i ne znam sa kim sve. Kažem ti hvala tebi na sve. Dala sam Sandri Čaprić da joj se izvinem. Aha, i to je okej. Što se tiče mene, kažem ti, ja sam prezadovoljna, naravno. I da si mi dala mali, jednu reč ne bih rekla, zato što mi nismo bliske. Mrzim kad mi ljudi daju budžete na osnovu čišćenja, radije bi mi bilo da čiste. To bi bilo draže, razumeš? Ja bi se za pare snašla, to je najmanji problem. Da, nikad te nisam uvredila, ne vidim potrebu. Ja sam ti rekla danas u pošivanju što se garderobe tiče, to bi se složilo sa svima koji su ti rekli. Ja sam ti rekla danas u pošivanju da se obučeš u tvom stilu, ali da vodiš računa, jer je popodnevni program, nisi me poslušala. Ali dobro, nema veze, bilo prošlo, ajde, neće sad to da... To neće da nas spasi, zato što mislim da smo veća sranja od tvog oblačenja u gaćama napravili ovde. Tako da... Mnogo veća stranja. Svaka tuča je okej, ali kad se ja sudam nije okej. Ti skini kačke pa ćemo da vidimo čije stranje veće, da li njeno ili tvoje. Što se toga tiče, tako da meni je bilo, naravno, tu je Bade Čolak da stane pored mene da priča kontra sve ono što ja govorim, a Vajni mi je drug. Ne, daleko od toga, nego ja ću kaže da ljudi čute da kažeš nešto. Tako da, sve ostalo, nemam pojma, kažem ti ni s kim se družiš ni šta, to, eto, večeras će vjerovatno Milan da kaže gde si pogrešila, gde nisi, znam da... Znam da je suvlačna, kaži šta misliš. Šta mislim o njoj? Da, kaži šta misliš o njoj. Mislim si top riba, iskreno da ti kažem. Top si riba i ovde svi muškarci koji sad nešto vidim da danima idu pa te kao pljuju, pa te kao imitiraju ovo ono, svi su rekli predavnom da si malo niža. Ne mogu sad da popodne, ali mogu ja, meni je sve. Jebete visina za neke. Razumeš? Ali za neke ne, slušaj me. Jebe njih muškost. I to ima toga. Ali za mene si top riba. Ne ima nikakav problem sa svim što ti radiš. Ja te podržavam, tako da to je to. I sviđa mi se što si jedinstvena. Ti ne jebeš ovde živu silu, šta ko rekao, šta ko nije rekao. Tako da ovo što se priča i večeras, ako ti najgore podeljen budžet, baš te nešto boli umo. Tako je. Evo, ko se javlja za reč? Javlja se Bane Čolak za reč. Nisam. Ko se još javlja za reč? Niko. Pa ja imam komentar na sve. Baš niko. Jebi ga. Pa naravno. Samo da se javite radi reda, onako kao dispoštujete. Naravno, zato što do pola sedam trebalo da se... Dispoštujete kao, pa bolje da ne pričaš radi reda. Pa jebi ga, šta da ti kažeš? Sada do pola sedam, gde piše da mora do pola sedam? Neka niko dobije reč. Ja pravo pričam za reči. Ne, ako neću mi da reč ne mora, ti ćeš biti kažena. Neću ja. Mihiću. Ti ćeš biti kažena ako nije sve. Može? Ajde. Ne, ti svaki put imaš neki negativan komentar za mene i imaš nešto da dodaš što je... Imaš nešto da dodaš... Ne, ja ti ne govorim za komentarice. Što može da bude tvoje mišljenje? Ništa od srca ne radiš, ništa. Ja ništa od srca ne radim. Ja ništa od srca ne radim. Ne, ovo što komentarišaš osmak, čiče, to. To bi boli kurac za sve njih. Sve smo rekli. Ti komentarišaš moj, zašto misliš da tako zarađuješ pare? Sve smo rekli. Ne, ne mislim, veruj mi. Zato te niko ne voli narod ovo ono, uopšte ne mora, apsolutno niko da me voli. Razumeš? Ne mora niko da me voli. Evo ja ti kažem. Ne mora niko da... Ja stašem, sve radim apsolutno na silu. 99%. Sve radim na silu, tako je. Zato smo verovatno zvali ovdje drugu sezonu. Kad ljudi na silu komentarišu, okej, kad nešto stvarno osjetiš, družiš se s Dejanom, pa nešto da komentariše što treba, okej. Da. A na silu se jadati samo da bi nešto rekao, to mi tako ide na živce, znači ne mogu da podnesem. Pa dobro, ali gdje ti objašnjeni na sve drugo? Evo, Osmačića prozovu, ne mi da li. Mene, Osmačić, i reći, druže, iz pete! Tiše da kažem, ide tamo sedi. Ma mene, Osmačić,
da komentariš. Iritira, ja bi svaki dan... Ovo, i to što te iritira, i to je jasno. Sad više, pretjerano, sad više nema smisla. Ali, Osmočić me toliko iritira, da bi ga komentarisala da vajaš 47. Ali evo, stala sam, jebi ga. Više nema pojma smisla. Što se tiče budžeta... Ti nije da imaš problem sa mnom, samo na moje komentarisanje. Ne, ja generalno imam problem sa svim. Ne, ti za svim što ja uradim imaš problem. Da, ma da! Sa svim što ja... Što misliš umrela da si u pravu? Kviz kad je bio... A misliš što se dereš da si u pravu? Svaki put. Pa ne, zato što ti pričaš preko mene. Ne, ti pričaš preko mene. Ne, nisi. Lepo ti kažem. Ja se tebi nisam mogoća. Ja sam rekao svi ljudi koji komentarišu na silu, ja to ne mogu da podnesem. Evo ja sve radim na silu. Sve komentarišu na silu. Ja sam ološ. Ne, to nisam rekao nikad. Kaže, ljudi koji komentarišu na silu, mi idu na živce. Nema ništa. I ti komentari kao da ispoštujem program, pošto je do pola sedam live. Gde piše da do pola sedam moraš da držiš program? Gde piše da moraš na silu da komentarišeš da bi ispoštovala program do pola sedam? Može sad da se završi Marko i Viki da priča na trenu, da bude zanimljiviji od tvojih komentara. Če to na silu javlja ne samo tvoje. Milion vas koji se javljate na silu samo da bi nešto rekli. Kao, što se tiče podele, a u stvari vas boli kurac, komentarišete radi reda i za mnoge teme ovde i to. Pun mi je kurac toga, samo se javljate da bi kao ispoštovali ovo, da opravdam honorar i ostalo. Opravdajte honorar nečim drugim, budite nešto zanimljivi po nečem, ne samo komentarišete tuđa sranja. Budite real! Dve godine si ovde, dve godine si poklopac tuđim temama i šerpama. Napravi neku svoju temu. Napravi nešto što tebi priča. Evo, od večera sjeću da napravi jedno svoje sranje. Bilo kako. Pa od sutra, kad ne... Pa iskreno i sranje, Sandra. Naravno, iskreno sranje. Ja ću evo da na silu, pošto sve drugo radim na silu, ja ću od večera da napravim i na silu sranje od srede uveče na pitanjima gledalca. Ne, nego ti kažem da ne zbog mene, nego zbog sebe. Da ne budeš poklopac konstantno. Ja ne znam kako da napravim sranje, ali večeras... Ne znaš, tvoj život je bez sranja. Tvoj život napolje je bez sranja. Ne, to mam posao. A kako napolje praviš sranja, ovde dve godine nisi. Ma imala sam ja ovde i sranja. Ovde? Ja ne znam za tvoje sranje. A pošto ti nisam jebala, pa ne znam što da ti kažem. Ne mogu, ne znam. Evo naću nekog do kraja realitija, da ti budeš srećan. Evo naću, da ti budeš srećan. Evo dinami. Ne budi ti da budeš srećan. Ti si nesreća čim sve komentarišeš. Jeste, ma da mi živo sam nesreća. Da si srećna svojim životom, veruj mi, ispunjena. Bolo bi te kurac što mi radi ovde. Dobro, Bane. Evo, ja sam nesrećena i najgora. Ne, zato što si... A s čima ja tebe ugrožavam? Ne samo ti, idete mi na živce što komentarišete radi reda. Dobro, ja ti samo idem na živce. Da, ne samo ti. Mnogi Irma i ovi koji se radate iz čista mira kao niko vas ništa ne pita, samo da bi nešto rekli. Jer ti ja ugrožavam kintu koju zarađuješ. Pa ne, pa nije sve... Jer ti ugrožavam... Legitimno što ti ne na živce. Jer ti ugrožavam radio koju radiš ovdje. A vi što čemu ti radi? Jer imaš problem neki Oš mi daj da ti odgovorim. Jel imaš ti? Pa evo pitaš mi daj da ti odgovorim. Postavim osam pitanja i konstantno mi postavlja pitanja, žena. Ne ugrožavaš me ničim. Boli me uvo. Ti razmišljaš da li mi ugrožavaš pare. Znači ti razmišljaš o parama. Budi ono što jesi, prirodna. Pa izgubiš honorar, izgubiš. Jebeš nekom mamu, jebeš. Svidi ti se, neko imaš seks, svidi ti se. Razbiješ glavu, nekome razbiješ glavu. Ali radi od srca. Nemoj raditi sve kao komentar. Što se tiče podele budžeta, ispoštujem šest minuta sam komentarisala danas. Umešala su dve teme. Ja sam opravdala svoj honorar. Za danas idem da legnem da spavam. Ne, budi ono što jesi. Pa napravi iskreno sranje, iskreno nešto uradiš što je loše, a na tebe komentarišu za dve sezone. Dve sezone komentarišeš druge. I to komentarišeš radi reda. Ja ću da smislim od večera svakoga napravi neku sranje. Ne smisli, iskreno ga napravi. Ne, ti smisliš kako da ne napraviš. To je problem. Ti kalkulišeš kako da budeš idealna. Dobro, Bane, pa šta da ti kažeš? Ne, nego mi idete na živce, svi koji komentarišete, evo ti ti, evo ti, evo ti, još odmah ti kažem ko, ti, Irma, kaže koji još komentariše, Mihić milion puta radi reda komentariše, ima vas tu 10 koji komentarišete iz čista mira radi reda. Dobro. A vidim da vas jako zabole kurac. I onda vi pričate do pola sedam je live. Niti ste producenti, niti ste režiseri, niti ste išta. Pa dobro, žena htjela da iskomentariše. Uj, ti budaleti, na tebi ništa nisam rekao. Evo, Mihiću, ako želiš. Mihiću, želiš reći ili ne? Ne. Nećeš. Čolače. Nećeš reći. Okej.